Dobro. Znači, treba ščupat polosovine van. Treba otkopčati ove tuš Rikard Schaltung i ovaj brzinamjer. S druge strane bu trebalo skinut anlaser van. To bu isto veselo malo, čini mi se. Trebalo bu skinuti ono dole dio od auspuha, trebalo bu skinuti ove tu zaštite od polosovina. I trebalo bi otkopčat akumulator. Dobro. Cijeva od auspuha je dole. Anlaser. Njega treba tu iza otkapčit. Ja, on tu ima 3 žice na sebi. 3 žice čini mi se i ima tu jedan šraf. Dobro. Zvijezde. Te zvijezde. I to vrtiš ovo. Mislim, vrtiš ono. I onda ovoga otpuštaš jednu, drugu, treću, četvrtu. To se otpusti, ona ide van. S druge strane se skida ovo i tu gore, mislim, ne, samo ta 3 su. S ove strane to nema? Zato tu imaš auspuha, tam nemaš. Kojiš, tu zrito auspuh ide pa kao da manžetu ne uništava. Bao, mislili su na sebe. Onda otpuštiš ovo. To dole. Tako da to može hrk van. Matica nije odavde da ga jebeš. Nije ni ove od Selena ostale. I ova i viš da je tu ovakva. O majke ti. Tu je ovakva. Tu napred je ovakva, a tu je pak opet neka četvrta. Uglavnom, to dole. I onda, ovo tu isto treba skinut, ovaj pleh, ja mislim. Jer tu unutra je... Jer tu unutra isto neki nosač koju... Sam malo, tu unutra isto neki nosač koju drži. Aj probaj ovo, makar mislim da je treba. Za kaj, za ove? Zadrke unutarnje. Da, malo je preveliko. Pa ovo je fakat premalo. Isporaka drito to mi nema. Čekaj, ovo bi ja mislim mogu ići, samo je malo zajebano. Mislim da je taj, ali vidjet ćemo. Pa, nismo daleko, skinuli smo zaštitu s ovoga. Otpuštamo polosovinu i šrafek idu super van. Tu još treba skinuti anlaser. Taj šraf. Tam gore šraf, veselo. Da, onda to. Tu baš nisam siguran kako će to ići van i kako bi ovo gore otpustili ako će trebat. Ali dobro. I tu smo skinuli zaštitu sa polosovine i idemo dalje. Očistili smo tu Schaltung koji treba najvjerojatnije ovo otpustit. I koji malo ima lufta, ali dobro, je to sve, recimo. Zabijanje zvijezde. Eto ga, uspjeli smo to otpustiti. Unutra je zglobić. Sve lijepo ima ljufta. Ivan tu otpušta drugu stranu. I sad moramo samo maknuti ove šrafe od amortizera. To padne dole. To se ščupa van. I onda idemo dalje otpuštati stvari koje drže Getriebel, Schaltung, ovo, ono i tako dalje. Dalej. Update. Polosovine su vani. Bljuč. Druga strana, to se sve miče, vrti, to je zglob. To smo objesili dole. I sad skidamo anlaser. Krk. Tako. Imaš ovaj do.
krk. I još ima onaj treći koji je negdje gore. Anlaser je vani. To je anlaser. To tu gdje ima to. To tu ima. Anlaser je vani. Otkopčali smo džekove. I sad tražimo trenutno limić od džeka koji smo zgubili negdje. I idemo, tu se zamašnjak vidi i idemo dalje. Eto, pogled na mjenjač od ispod. Blub, blub, blub. Tu malo to ima tak lufta. To je rikverc. Čekaj, kak je onda prva? Ovak. Ne, je da. Tak. A budalo. Tak nekak. Tu smo ga otkopčali. A, smetat će, morat ću ga i tu skinut. Ozbiljno. Kaj tebe muči? Sad ne ide dole, a? Ne ide van, širaf je meni. Jeste, daj mi čekić. Šti me jebal. Čekaj. Sam malo, ajde probaj sad. Kaj, ajde probaj sad. Ajde od ovog pleha gore, zagi, kaj mi jebeš. Evo, odmah iza pleha ti je ova šasija. Uglavnom skinuli smo zaštitni pleh. Moram još skinut ovaj pleh. 4 matice. I onda smo jako blizu skidanja getribe koja je već sad onak da se micati. Plehovi poskidani. Svi. Šaltung odspojen do kraja. Getriba se drži na mislim jednom šrafu i ovome tu što ju sad drži. Tu smo vidjeli da se to lijepo da dignut, ali ćemo vidjet kako će se dat slajdat van. Mislim da ne bi trebalo biti problem, ali onda ide malo dole i onda ide van. Sad se drži na ovom nosaču i jednom šarafu. Ok. Sad ćemo vidjeti šta treba dalje. Prstom možda? Ne, a? Ne. Ni blizu, a? Mislim, koliko ja vidim toga drži, a Marko veli da moguće da ga samo jedan drži. No da, tu nema kaj kužiš. Da, nije to neka sila, ima polugu unutra i to je to. Dobro. Ozbiljno. Kaj? Ti to mene jebeš. Da ga gledaj koliki je, imao sam osjećaj da ga ima 3 km. Onda on ne drži kuplung cilindar. Čekaj da vidim. Ne, kuplung cilindar dalje stoji. To je bio samo za ovaj jack tu. Niš, vrni ga nazad. Moramo otkriti kaj drži ovaj. Znači, kuplung cilindar je dole, tu smo ga obesili. Tu smo malo kidamo komade dole. On je bil tu gore, tu nutra negdje ide, ja ne vidim, ali na mobitelu Pere, jebeš. na mobitelu se možda i vidi, kada sad to gledam na mobitelu? Aha, tu je bil ovaj rupici. Tu je bil. Tu. I ništa, sad treba odšrafljivati šrafe sa zvona. Ima ih više komada i na jako su čudnom mjestu. Onak, tam, gore, O, ozbiljno. iza, tu. Ne mi tu sam posjetio. To ti je, ovaj... Da, tu je bil šraf. Kaj je držal, ne nije, da, tu je bil, tu vidiš, tu ima navoj. Tu i tu kaj je držal taj pleh. Aha. Vidi se taj pleh na šemi, ali tu ga nema. Dok smo došli. Tu smo odšrafili sve šrafe koje je trebalo. Ovaj tu šrafić je od mase. I getriba se drži samo na ovom tu šarafu. Ovom tu. I ispod na nosačima i sad ćemo staviti dizalicu. Staviti dizalicu i probati ju skinuti dole.
pričamo za 20 minuta, prvo s našim sugovornicima, a onda na 489-102. U međuvremenu glazba, slijedi nam Creed. Ovo bi isto bilo dobro jednog dana sredit. Da ne curi. Da. Znači, naslonjena je tu i drži se na tom jednom šrafu. Sad bi trebalo staviti dizelicu, podići ju, da stoji, otpustit. Ime da tu dolje nema nikakvih šrafa stavljena. Nema, imalo je prije, velim ti, to išao, nije to bio pleh, to je bio komad železa koji je držao što sve. Uglavnom, mi sad kad otpustimo taj jedan šraf, u stvari samo neko mora ovak iza držat, da jer ona neće nikam još. Ona ima tu unutra šeft, ne? I onda sam treba slajdat nazad i dole skinut. Tako da u teoriji ja samo držim to, ti otpustiš šraf i staviš sa strane sve i probamo ju slajdat van. Šaltnog smo otkopčan, cilindar je otkopčan, masa je skinuta. Džekovi su skinuti, to bi trebalo biti to. Mislim da više ništa drži i ne mre držat. Ne znam, tu gore. Ne vidim niš, onda je to. Valjda. Skoro smo ju skinuli, malo imamo problema jer tu neće proći. Taman lupa gore i ne želi sići s ovoga nosača, pa moramo malo otpustiti most da malo padne dole tipa centimetar, da može se slajdat dole van. Jer sa druge strane je sišla većinskim dijelom sa zamašnjaka. Ova strana je skoro skroz dole, a ova strana neće, znači mora malo tam i dole. A, vidjet ćemo. Getriba je dole, leža je dole. Vreme da se skine kuplung i da se stavi novi. To će isto biti veselje, ali to ide sve. Bilo bi dobro oprat, ali nemamo sad mogućnost. Smo uspjeli zabiti novi kuplung. I tu je getriba i novi ležaj gore. Ležaj, novi, tak. Fino se vrti, nova maščoba. To sve fino radi. Di ćeš bolje? Mnogo lepo tako ide on. Ivan tu ima borbu sa nosačem. Skinut je nosač, nema nikakvu borbu. Ivan se izborio. I to. Sad treba samo stegnut šraf i iscentrirat. Centrirat to tu, tam, nutra. Da bude u centru. Znači, novoga smo zašrafili, ovo smo scentrirali. Tako da je ovo u ravnini sa ovim, u ravnini sa rupom nutra. I sad je vrijeme za pokušati zabiti getribu gore. Pa ćemo vidjeti šta će se onda dogoditi. Sam ako. Ovo tu. Kako ti trebalo ovakića. Dobro, to nam ne bi trebalo smetat. Ovo smo pomakli koliko je išlo. Tu to letva volana tu. Bog ti pomogu. Ali getriba je gore, jedva. Nekak. Sad još treba vratiti ovaj nosač koji smo skinuli, koji se skroz tu gore šrafi. Ovoga smo već deli, sam tek toliko da se drži. Gdje je nosač? Tu. On gore, most onda treba opet stegnut. Puno toga još treba stegnut. U međuvremenu sam uspio strgat pomoćnu pumpu za vodu od turbine. Ali, kome treba hlađenje turbine. Tak, da, bomo vidjeli. Slabo napredujemo. Uspjeli smo zabiti kuplung cilindar gore. Di je, tu je, evo ga. To je kuplung cilindar. To, ide tu unutra. I za sad kuplung radi. Hrana. I uglavnom kuplung radi. Sad vraćamo sve dijelove gore. I tu nešto curi. A malo je zacijeđeno. Hrana. Kibanica.
Malo je zacjeđeno, tam sam gore strgal pumpu od turbine, ali bude to sve dobro. Trule žice. Znači, nakon sat vremena, otprilike, uspjeli smo popraviti štetu koju smo napravili, to je koju sam ja napravio. Tu je išla pumpa koja je bila montirana tu i pumpala je vodu tam u turbinu. Tu u turbinu. A sad nema pumpe pa je crijevo, tu je spoj između dva crijeva, crijevo dalje i tu. U međuvremenu Ivek je uspio zmontirati jednu poluosovinu, kuplung cilindar je gore, kablovi su spojeni. Ču mene kuplung cilindar, kuplung je gore, kablovi su spojeni. I polako vraćamo dio po dio. Unuli smo gore amortizere, to je sve našarafljeno. Ivek tu dole radi gluposti. Da vidimo kaj se tu događa. Ja sam uspjel tu vrnut pleh. Vraćen je pleh. Šaltung je tu unutra, tu se štela. To još moramo poštelat. Ovaj pleh sam vrnul. Tu smo vrnuli nosač koji treba stegnuti kad auto sjedne dole. To sve treba sposledati, tu još ide pleh. Tu ide auspuh. Tu sam deloj vezni nosač. To. I sad tu malo za veselja s ovim. Štelunzi. Tak. Tranu. Ne. Ne ide. Kaj ni točno na rupi. Ne vidim baš drugu stranu. Da, nije ti nikak na rupi. Mora ti poluosovina ići još Da je krivi zub zapravo. ovak. Malo prema, ko da hoćeš naprijed krenut. Ajmo, ovako je lakše. Stani, bum ja na štelu. Ne, kriva strana. Mislim, možeš i to, ali... Ajde, još, sad imaš puno. Stani, tak. Tak, nekak. Odšrafljuješ ih. I dobro, bomo vidjeli koliko bomo dalje uspjeli. Sam polako. Kud smo došli, Ivek stavlja kotače, sve je stegnuto. Skoro sve je stegnuto. Zaštita ova vraćena. Ma to je dobro. Prvi dio cijevi od auspuha je gore. Klonk, tu ide lonac. To je prvi lonac. U stvari čak nije ni lonac, nego je sam prolaz ko neki polukat ali nešto. Nešto što na sebi ima naslage smeća. Da, nešto. Dobro, sve ostalo je stavljeno. Poluosovine su gore, zašrafljene. Auto smo već probali vužgali ga jesmo. Pokrenuli je kotače, sve bi trebalo biti kak spada, Anlaser je tu. Još samo treba stegnuti most, ovaj šraf i ovaj šraf kad ga spustimo dole, onda još i ovo malo dotegnut, makar je to već stegnuto. I to je to. Onda idemo na probnu vožnju. Valjda da bu dobro. Da još treba stegnuti tu
nosač. I to je to.